postoje izraz za strah od paukova, uglavnom su neprijatni i bezopasni, ali postoje i oni koji mogu da vam nanesu ozbiljnu štetu. Ovo su pet najopasnijih paukova na svetu. Pauk crvenih leđa drži peto mesto. Opasne su pogotovo ženke koje ćete lako prepoznati po crvenoj pruzi na abdomenu. Blizak je rođak crne udovice, ali živi u Australiji. Smrtni slučaj od njega nije zabeležen već 50 godina, ali će vam ujed doneti ozbiljne bolove u sledeća 24 sata. Četvrto mesto je rezervisano za sidnejskog dimnjaka, web pauka. Živi u veoma uskom krugu od 100 km oko pomenutog grada. Ako vas slučajno ujede, morate uzeti protivotrov u roku od sat vremena. Smrtni slučaj nije zabeležen još od 1981. ali ne biste želeli da ga sretnete licem u lice. Brazilski lutajući pauk je na trećoj poziciji. Amazonija ima da ponudi pravi sijaset opasnih čudovišta, od najmanjih pa do najvećih, a među njih spada i brazilski lutajući pauk. Guinnessova knjiga kaže da je najotrovniji pauk, ali je kod nas na trećem mestu jer živi u zabačenim krajevima i teško je naići na njega. On je jedini pauk koji ne razvija mrežu. Smeđi pauk samotnjak je na drugom mestu naše liste. Oni nisu poznati kao agresivni, ujedaju samo iz nužde, ali ako vas ujede, loše vam se piše. Problem je u tome što ujed ne osetite odmah, a za to vreme otrov se širi vašim organizmom. Kada počnete da osjećate mučninu, obično bude kasno. Najbolje čemu možete da se nadate je da će vam ostati duboki, vidljivi ožiljci. I najopasniji pauk od svih je crna udovica. Horor filmovi se obično ne poklapaju sa realnošću, ali sve što ima veze sa paukom u horor filmovima ima veze i sa crnom udovicom. Ženke su mnogo veće i imaju mnogo više otrova od mužjaka. Samo u deceniji 50-ih u Sjedinjenim američkim državama ubile su 64 osobe.